Na naziv iznad člana 11. i član 11. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Je li to taj bio? Samo da vidim. A nije dobro. Vlada i nadležni odbor nisu prihvatili ovaj amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Da li neko želi reč? Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedavajući, poštovana gospođo Udovički, poštovani gosti, član 11 ima naziv mere za pripremu i rasterećenje obaveza subjekta privatizacije i u tom članu se sada govori o tim merama i tako dalje, da sada ne gubim vreme i da ne trošim čitajući sadržinu člana 11. Više narodnih poslanika, i ovde moram sada da podsjetim u argumentaciji obrazloženja našeg amandmana na član 11, je smatralo ovde da to, kada mi kažemo briše se, zapravo svodi našu diskusiju ovde i našu poziciju pre svega na to da brisanjem svega kroz jednu temeljnu raspravu pokažemo da je bilo neophodno samo promeniti postojeći zakon o privatizaciji, a ne usvajati potpuno novi. Zato mi je veoma žao što nismo dobili priliku, eto tehnička greška je možda neka bila, da obrazložimo jednu našu strašnu dilemu koju smo imali. Oko člana 6, na primer, gde smo mi prihvatili, mi smo htjeli da prihvatimo član 6, pa smo imali dilemu da li da pišemo amandman na sadržinu člana koji nam je prihvatljiv. A onda, kao odgovorna i konstruktivna opozicija, gospodo ovde, mi smo zaključili da ukoliko bi se desilo da ova skupštinska većina, nekim sticajem okolnosti ili vlada, prihvati sve naše amandmane, onda bi se zapravo čitav zakon o privatizaciji, ovaj predlog, sveo na član 6 i onda bi cela privatizacija samo značila da se privatizacija okončava do kraja decembra 2015. godine. Kao odgovorni ljudi, mi smo onda uložili amandman i na taj član, pa i na član 11. I gospodo, ovo jeste, ja mislim, primer konstruktivnog delovanja u ovoj skupštini. Otvorenost, transparentnost i menjanje onoga što treba da se menja. Hvala vam.